ubijete ovde. Pa šta da radim? Zovite hitnu pomoć dok mu ja dam veštačko disanje. Otkućice, Marijana, mrda. Dobro je. E, pa dovoljno. Pa dovoljno, gospođice, pa dovoljno. Pustite, pa mi mislim da mi smeta. Pa nije, ugušit ćete ga, zašto? O, gospođice, gotovo, gotovo, gotovo. Dajte mu neko piće, mu dajte. Dobar dan. Dobar dan. Jel radi neko ovde? Radimo, gospođo, radimo. Što je vrućina neka. Samo trenutak jedan. Stani, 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 stani. Šta mu to dajete? Viski. Kakav viski? Hoćete da ga ubijete? Vode mu donesite. A gde ima voda? Isperite čašu i natočite vodu u toaletu. Odmah. Šefe, trgnite se, čeka vas mušterija. Lepo sam vam govorila da ne stavljate pare u te odvratne banke. Vi se polakomili na visoke kamate. Ajde, trgnite se malo, imate mušteriju, čeka vas, otvorite usta, lepo se trgnite tako. Držite tako lepo ispod jezika. Šta ste se ispuvali kod da je sve propalo? A nije sve propalo. Nismo bankroti. Kaj bankroti? Dogod je čovjek živ i zdrav, nije bankrot. Dajte mu vode, zovite hitnu pomoć. Ja idem da smirim klijenta. Ajde, ajde, polako. Draga gospođa, ja vas molim još samo za malo strpljenja. Koliko još moram da čekam? Pa imamo neki problemčić o našem terenskom radniku je pozlilo. Ja čekam. Moment, bit će sve u redu. Agencija Perspektiva. Perspektiva jeste. Đurđevdanska 10. Pa ne znam, vrlo hitno, požurite. Mislim da je srčani udar ili izliv krvi u mozak. Nisam stručnjak. Kakav izliv, kakav udar? Vode. Dajte mu vode. Vode. Ajde, vi se lijepo ispravite. Što mi se tu ačite i prenemažete? Kako biste decu rađali, ja? Šta se dogodilo? Pa ništa se nije dogodilo. Toliki su ljudi opljačkani, opelješeni, samo se vi izvrćete. Slušajte, mene je deviza uzela država, kola su mi maznuli, lopovi, dileri me pelješe, na pijaci su me izdžeparili, pa opet ne kukam i ne valjam se po patusu. Mislim da je ovo vrlo nehumano što radite, on bi morao da leži. Mi za humanizam nemamo vremena, u hodniku čeka zlatna koka. Ako nije u stanju da je očerupa, slobodno možemo da udarimo katanac. Kakva zlatna koka? Kakva divna, okićena zlatom, kao božićna jelka. A iz ušiju je viri praziluk. Šta se sa mnom dogodilo? Ništa. Samo mi je pobegao direktor banke i odnos sve pare. Bože, kakav mehušac. Dajte da ga izvučem ako klijenti vide. Možemo slobodno da...